Kako vi gledate na današnje događaje oko obeležavanja dana albanske zastave? Zastava je okrečena, ali čini se da je sve manje ljudi. Sve je to normalno, vi ste upoznati, pošto pratite situaciju nekoliko godina unazad, da je vrlo najnormalnije da svi Albanci koji žive na jugu Srbije su emocionalno ili ono, na neki način i patriotski povezani sa ovim danom, i to kod njih iritira emocije i slave. A to što neki političari pokušavaju da ovaj dan koriste za neke svoje dnevne političke interese, što pokušavaju da organizuju nešto, a što ne mogu toliko ljudi da izvedu na ulici ili tim dešavanjima, to pokazuje da oni su izgubili svoj kredibilitet i podršku svojih meštana, svojih građana, dok meštani, Albanci sa juga Srbije, svaki na svoj način to obeležava, da li u svojim kućama, da li večeras će biti tu nekoliko ti događaja po restoranima, po malo ozbiljnim kafićima, tako da mislim da albanski politički lideri sa juga Srbije treba da im bude jasno da više ne mogu da manipulišu s time, ne mogu svoje neuspehe ili ono svoju izgubljenu poverenje među meštanima da na ovakav način pokušavaju da uzrokuju emocije Albanaca da bi im išli iza njih zato što oni prave neke događaje, ali to nema veze. Vi ste čovjek koji se bavi različitim stvarima, bavite se medijima, bavite se privatnim biznisom, bavili ste se politikom, bavite se politikom. Koliko je značajna ova normalizacija odnosa između Srbije i Albanije i pokušaj da se to isto desi između Srbije i Kosova, upravo za ljude koji su u biznisu, koji rade različite poslove? Nije to samo značajno, to se već i dešava u praktici, da ova godina može biti, čak može da se proglasi da je jedna od najuspešnijih što se tiče tog plana, jer ima veoma bitnih pomaka. Ekonomska saradnja na relaciji Srbija-Albanija, to ste vi bili svedoci kako ove godine je organizovan taj biznis forum u Nišu sa nekoliko desetina privrednika iz Albanije koji su bili učesnici tu, i preko 250 učesnika privrednika iz Srbije koji su učestvovali na tom biznis forumu kroz B2B sastanci. To je takođe bilo sada u Albaniji prije nekoliko dana, kad su preko 30 privrednika iz Srbije su izlagači na Međunarodnom privrednom sajmu u Albaniji, koji su imali svoje štandove, i to već počelo da funkcioniše. Prema bazi podataka koje ima Privredna komora Srbije, preko 100 privrednika iz Srbije imaju svoje biznise, već operišu na teritoriji Albanije. Takođe nekoliko desetina privrednika iz Albanije koje imaju svoja predstavništva i svoje proizvode su plasirali već na tržištu Srbije. Tako da to funkcioniše, sad je to vrlo ozbiljna saradnja na nivou dveju vlada Albanije i Srbije, naročito ovi odnosi koji deluju da su povoljni između Vučića i Rame, biće koliko prema našim informacijama da konkurišu zajedničkim tim evropskim fondovima što se tiče infrastrukture, što se tiče nastavka koridora relacija Niš-Merdare-Priština-Prizren-Tirana, tako da to prema momentalnoj atmosferi, da to je na jednom dobrom putu u nekoj blizoj perspektivi da će to funkcionisati sasvim normalno, ono što funkcioniše Srbija sa Bugarskom, sa Makedonijom, tako će da biti i sa Albanijom. A šta je potrebno promeniti, možda neke konkretne stvari, da bi prosto to poslovanje i ta saradnja bila ubrzanija i jednostavnija? To već ide svojim tokom, da ne može ni brže ni kraće, to već ide, to već funkcioniše, vreme čini svoje, tako da polako i biznis, ekonomija daleko ispred politike, već to ide, i to ne može više niko da zaustavi, zato što smo mi ovde mali region, malo nas ima da bismo mi nastupali odvojeno, da bismo mogli da pariramo jakim privredama, jakoj konkurenciji u raznim delatnostima, u raznoj robi, mora region da se ujedini i da nastupamo zajedno. Tržište Albanije
malo, koliko ima tamo nekih privrednika sa jakim kapacitetom da bi oni mogli da plasiraju samo na tržištu Albanije. Takođe u Srbiji, naročito građevinska industrija, pa ima i tekstilna industrija, ima i industrija nameštaja koja je, tržište Srbije malo i traži veće tržište. Albanija je potencijal za proizvođači iz Srbije koje može tamo da se plasira. Tako da više to niko ne može da zaustavi. Ne može ni politika, ne može ni nacionalistički neki nastupi političara na jednoj i na drugoj strani, to više ne može da zaustavi, zato što je privreda, trgovina kao voda. Nađe načina, nađe put i to već funkcioniše, tako da to više nema povratka. Hvala.